Gospodine Žekiću, dobar dan. Dobar dan. Vi ste potpredsjednik udruženja Dišanove bolesti Srbije, je li tako? Tako je, Dišenova mišićna distrofija Srbije, tako je. Generalno ću vas najprije pitati, a potom o našem slučaju. Gde smo u ovom trenutku, odnosno gde ste kada je u pitanju borba za ovu decu? Pa evo trenutno da kažem, mi se borimo da terapija koja postoji u svetu da bude odobrena za 14 dečaka koji su, da kažem, članovi našeg udruženja i dobili smo, da kažem, neke informacije preliminarne da Republički fond za zdravstveno osiguranje razmatra da se u narednom periodu odobre te terapije. Mi intenzivno radimo na tome i radimo na tome da održimo i sastanak sa predsednicom Republičkog fonda za, tj. Direktorkom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i da zaista u budžetu za narednu godinu budu opredeljena sredstva da budu odobrene terapije za dečake sa Dišenovom mišićnom distrofijom. Znači, oboleli od Dišenove mišićne distrofije, nažalost, još uvek nemaju mogućnost da kažem, o trošku fonda te napredne terapije koje su odobrene u zemljama Evropske unije budu dostupne i u Republici Srbiji. Tako da mi intenzivno radimo i verujemo da će, da kažem, najkasnije tokom sledeće godine, ako ne eventualno i do kraja ove godine, neka od tih terapija biti odobrena. Nama je bitno da probijemo, da kažem, taj led da se konačno i Dišenova mišićna distrofija nađe na listi da ti oboleli imaju pristup inovativnim terapijama. E sad, tu ima nekih uslova ili je bilo do sada, ja sam potpuno u toku s tim, iznos je onaj 400.000 evra za Taluren za godinu dana i onda je bio stav, odnosno tako rečeno, da Ataluren može da pomogne deci koja hodaju. Mihajlo Stamenkov je čekajući Ataluren izgubio vreme i Mihajlo više ne može da hoda. Šta u toj situaciji? Pa postoji, znate šta, nama je bitno da Taluren bude odobren u Srbiji, jer imamo i dečake koji još uvijek hodaju. Mi očekujemo informacije koje imamo od firme koja je proizvođač Atalurena, oni vrše ispitivanja i na dečacima koji ne hodaju. I oni su mišljenja da će se pokazati da Ataluren deluje povoljno i za održanje funkcije pluća, funkcije srca i kod dečaka koji ne hodaju. I u tom smislu oni očekuju da će Ataluren biti odobren i za dečake koji ne hodaju. Tako da u tom smislu svakako ostaje borba. Nama je cilj, znači, da ono što je odobreno kao terapija od strane Evropske agencije za lekove i koja se primenjuje u drugim zemljama Evropske unije, da ta terapija bude odobrena i u Srbiji od strane, da kažem, Republičkog fonda za zdravstveno i invalidsko osiguranje. I onda ostaje, naravno, ovde je ključno da ta prvo dataluren bude odobren. Znači da te terapije koje su se pokazale da usporavaju razvoj bolesti i koje su u drugim zemljama odobrene, da budu dostupne i u Srbiji. A u drugoj, kasnijoj iteraciji očekujemo da će, moguće već tokom sledeće godine, da će Ataluren biti odobren i za dečake koji ne hodaju. U tom smislu, onda verujemo da ćemo i mi uspeti da obezbedimo iste uslove i za naše dečake u Srbiji, jer mi kao udruženje pre svega okupljamo obolele i članove porodica, mi vodimo evidenciju, tačno znamo dijagnozu koji bolesnik je podoban za koju terapiju i aktivno, da kažem, utičemo na institucije da se
omogući što je bolja moguća, da kažem, medicinska nega i naravno da ove terapije koje su, da kažem, odobrene, bilo u Americi, bilo u Evropi, da kažem, da budu dostupne i u Srbiji. E sad, moram da vas podsjetim. Kada je prvi put majka Mihajla Stamenkova došla ovde kod mene u redakciju, Mihajlo je mogao da hoda, bio je među tri deteta koja su čekala Ataluren i od tada, to je bilo pre 2-3 godine, do danas se eto dogodilo da se čeka, da Mihajlo više ne može da hoda i sad, s obzirom da imate nažalost i vi dete koje pati od ove bolesti, šta vi sad kažete, kako bi vi reagovali kao Ana Stamenkov majka? Pa znate šta, jeste to za svaku porodicu frustrirajuće, tačno je, i moj sin je bio, da kažem, među kandidatima, još 2018. je podnet zahtev, nažalost, taj zahtev još uvek nije odobren, znači on nije odbijen, ali jednostavno nije zvanično ni odobren i nije prošao proceduru. Mi kao roditelji svakako nastavljamo svakodnevnu borbu. Ta borba nije samo pitanje terapije, pitanje leka, to je pitanje svakodnevnog funkcionisanja, obezbeđenja adekvatne nege, svakodnevnih vežbi, pomagala. Tako da svakako treba raditi na tome da se, da kažem, svim dečacima obezbedi najbolja moguća nega, ne samo medicinska, i da se omogući pristup svim pomagalima koji mogu da im olakšaju svakodnevni život. Bilo da su to u pitanju, da kažem, električna kolica, bilo da su to sad kasnije možda oni aparat za iskašljavanje. Znači sve to što da kažem, je neophodno jednoj porodici da obezbedi redovan, što je moguće, normalniji život, to je ono za šta se mi borimo. Koliko godina ima vaš sin? 15. Jel on Oni hoda se ili prvi rad... da, jel hoda ili ne može hod? Ne može. On je već u 12. godini prestao da hoda i koristi kolica. Jel se vi nadate da Ataluren može da mu pomogne? Pa mi verujemo da on svakako može drastično da uspori dalji razvoj bolesti, u smislu dalji, znači sad ne može da očuva funkciju hodanja, ali može da kažem, održi funkcije drugih organa koje pokazalo su ta ispitivanja, recimo u Americi, kad je Ataluren davan dečacima u uzrastu već od 3-4 godine, da su ti dečaci umesto u proseku da hodaju samo do 12. godine, da su oni mogli da samostalno hodaju do svoje 17. godine. Znači, za nekih 5 godina on odlaže neke posledice razvoja bolesti. Tako da, svakako smo svesni da talure nije lek koji leči, koji, da kažem, ali je terapija koja u velikoj meri pomaže, usporava razvoj bolesti i omogućava porodicama da dobiju na vremenu do pojave, da kažem, onog pravog leka koji će, da kažem, trajno da zaustavi razvoj, odnosno koji će omogućiti da se na bilo koji način generiše distrofin u organizmu obolelih. Generalno, moja saznanja kažu da se kasni u svemu. Na računu Budi human Mihajlo ima negde oko 10 miliona. Gradska uprava je nedavno odobrila 3 miliona, a ja ću vas kao neko ko je u toku s porodicom Stamenkov, one žive u selu, Mihajla svakog jutra voza, on je učenik 5. razreda. Kakve terapije ima, šta koristi, šta biste vi savjetovali, preporučili na osnovu iskustva? Ovih 13 miliona stoje i šta novac može u ovom trenutku da uradi ako RFZO nije krenuo da rešava problem kada je trebalo?
Pa oni mogu da vide, da te šta, treba porodice da vidi šta je to što je u ovom trenutku možda Mihajlu najneophodnije za svakodnevni život. Jer dok se obezbedi novac, jer pazite, znači rekli smo, to je 400.000 evra za godinu dana terapije. Znači, a koliko je potrebno godina da se prikupi taj novac? Tako da to je, nažalost, da kažem, izgleda kao nemoguća misija. A s Kap u druge moru. strane, a moguće da se, da kažem, možda Mihajlu da se obezbedi da od tog novca, recimo, da mu se kupe električna kolica, koja će mu omogućiti veću mobilnost, gde će on moći sam, znači, neće biti neophodno da neko stalno njega, da kažem, vozi, da će on ipak imati tu neku samostalnost u meri da može sam da se kreće. Tako da treba da vidi, da kažem, porodica, šta bi to bilo nešto što bi moglo da Mihajlu da obezbedi neki veći kvalitet života u ovom trenutku, da ne bi se sad čekalo još neko neizvesno buduće vreme da se prikupi ta kritična suma novca za kupovinu konkretnog, da kažem, leka. A nama ostaje zaista vera, da kažem, da će taj lek pre svega u najkraćem roku prvo biti odobren u Srbiji. Znači, u prvom trenutku uslov jeste, bit će da to budu dečaci koji hodaju, ali zaista verujem da će se onda u nekom kraćem roku, kada taj lek bude proširen na njegova upotreba i u drugim zemljama i za dečake koji ne hodaju, da će se onda steći uslovi da se to primeni u Srbiji. Znači, najteže sada da taj lek, odnosno uopšte te terapije različite, budu odobrene u Srbiji. Jer činjenica je da trenutno za Dišenovu mišićnu distrofiju nijedna terapija još uvek nije odobrena u našoj zemlji. Šta u ovom trenutku pomaže Mihajlu? Da li vežbe, da li banja, ima li nekih pratećih lekova? Da, pazite, znači svaki oboleli od Dišena mora da bude na terapiji kortikosteroidima. Bitne su svakodnevne vežbe, znači vežbe, to je da kažem, bilo da rade roditelji, bilo da radi fizioterapeut, znači neophodno je da se rade svakodnevno vežbe. Treba koristiti usluge, da kažem, banjskog lečenja, znači što se o trošku fonda omogućava jednom godišnje u trajanju od 3 nedelje. I naravno, bitna je, da kažem, ishrana da bude prilagođena, da se vodi računa, da kažem, da dete, da kažem, jede umereno, da se izbegava slad. Znači, to su neke opšte mere koje treba da održe organizam u što boljem stanju, a ovo što mi pokušavamo, to je pre svega da obezbedimo i u saradnji sa Klinikom za neurologiju i psihijatriju za decu i omladine u Beogradu, da omogućimo da kada dolaze roditelji s detetom, bez obzira da li je dete iz Beograda ili negde iz drugog Da, grada. bio je Mihajlo kod doktorke Mladenović. Ali je bitno, pošto ti dečaci moraju da idu na veći broj pregleda, znači kod različitih specijalista. I mi želimo da u jednom danu bude im omogućeno da se završe veći broj tih pregleda. Sada imamo situaciju da za svaki pregled mora pojedinačno da se zakazuje i da mora da se zakazuje u različitim institucijama. Mi želimo da preko klinike za neurologiju, da ona bude referentna ustanova koja će dalje da koordinira, tako da ne moraju roditelji sami Tako je. da zakazuju. Tako da radimo na tome, jer time ćemo A značajno to bi uštediti. trebalo hitno da bude, ajde sad ja. Pa ne, mi imamo taj jedan već nacrt nekog memoranduma o poslovnoj saradnji, očekujemo u najkraćem roku da će on biti zaključen i u tom smislu od tog trenutka bit će ove usluge dostupne i, da kažem, bit će olakšan način redovnih godišnjih pregleda koji svaki dečak mora da obavi. Znači, to nije samo problem za decu koje su iz malih mesta u Srbiji, to je problem i za decu u Beogradu, jer je isti problem. Znači, ista je situacija da vi morate da pokušavate da pronalazite koje su to institucije koje mogu
da urade kvalitetan pregled, bilo da je u pitanju kardiolog, pulmolog, tako da je to zaista, da kažem, i šta se onda bude posledica? Ljudi kad ne mogu sve to da postignu, onda se nažalost neki pregledi odlažu, nešto što bi trebalo da se radi jednom godišnje, onda se radi jednom u 2 godine. Tako da i onda može da se kasni eventualno s uvođenjem neke dodatne terapije, zato što jednostavno nije na vreme, da kažem, to urađeno. Tako da bitno je da se taj neki plan odlaska kod lekara, da se toga pridržava, i ova neke svakodnevne aktivnosti, to je nešto što svakako ostaje prioritet. Hvala mnogo za ovaj razgovor. Ostavljamo prostora da se ponovo čujemo i vidimo ovako. Ja se nadam da se čudo neko dogoditi kada je u pitanju ta saradnja RFZO, država Srbija i vi koji se borite, i da će konačno ova deca imati pravo na makar na parče zdravlja, ako ne kompletno. Jasno. Ja verujem da će se stvari ići na bolje i da će te terapije biti dostupne našim dečacima. Hvala vam lepo i želim sve najbolje. Takođe, svako dobro. Prijetno.